primetila. Jesi imao tuče u zatvoru? Pa, kad dođu tuče, recimo, u Zabeli, to je opasna stvar. Rade šaberi, tu se niko ne bije pesicama, jedino kad je fer. Kad se pobiju dva okej momka, dva momka na imenu. A skela je smješna. Tamo i ono, tuča zna se ko je glavni u zatvoru. Malte ne se oni pita, jel, smeju da se pobiju peri Žika, ti kažeš smeju, ajde, tucite se. Jer u jednom periodu smo bili ja, Vanja, Klopa, Saša Branković, Broza, moj brat Vanja, upravnik nije znao šta će, Divac, bila jača ekipa unutra nego napolju. Upravnik nije znao šta će čovek, onda sam mu ja rekao, nemoj ti nada, diraš nemoj da se penješ gore i gore će da bude mirno, tišina, neće biti buke, niko neće nikog da dira, neće izlaziti krvav iz paviljona, a nemoj samo da nam ulaziš na pretres i da ovi tvoji majmoni gore u ruke u džepove i pusti nas na miru. Važi, važi, tako je bilo. Pa su te tukli u zatvoru, policija, odnosno čuvari? Pa, nemam ta iskustva. Uglavnom, nisam ja neko ko napravi problem da bi sad se... Čuvar neće digne ruku na tebe iz čista mira. Hoće ako si ti krenuo ili ako je neka opšta tuča. A obično te tuku kad pri pokušaju bekstva ili tako kad je štrajk neki pa vide da si kolovođa pa divljaš. Inače ovako ne, tako da nemam ta iskustva da policija, njima je bitno da namestiš krevet na vreme, da si u troju na vreme. Da bi mogla ove druge, da kada vidiš kad može Jovki, šta se ti ba jednom upiraš? I nisi ustao na vreme, i nisi ovo, nisi ono, i svako nešto radi, ide se u radni pogon, da se vratiš, i sad već nije tako, čujem, ide u trenerkama, pre si zadužiš i donje, i gornje gaće, i... U stvari potkošuju gornju i one under ciger i cipele i letnje i zimske, ko vojsci, sve dobiješ od njih.